Nalazim se u Stepanovićevu i predstavljam vam jednu predivnu salonsku kuću za prodaju, uknjiženu na 90 kvadrata i ima ovu fantastičnu terasu od 13 kvadrata sa pogledom na zelenu površinu. Terasa je komforna, možete čitav dan provoditi na njoj, može biti trpezarija i bukvalno jedan mini dnevni boravak. Objekat je znači salonskog tipa sa kvalitetnim očuvanim vratima, prozorima. Renovirano je, na podovima se nalaze kvalitetne pločice, ne u svim prostorijama, znači u dnevnom boravku i u frekventnom delu kuće. Plafoni su izuzetno visoki, mogu da se spuste ako nekom treba, ali ovako je zaista autentično. Kuhinja pravilnog oblika, oko 13 kvadrata. Isto tako ima prozor ka dvorištu, ka zelenoj površini. Dvorište je društveno, ali se koristi od strane jednog jedinog vlasnika, maltene trenutno. Odmah je tu i mesna zajednica i ambulanta i veterinarska ambulanta. Znači ovo može da se koristi u poslovne svrhe, a može i za stanovanje. Ovde imamo dve spavaće sobe. Nije uopšte do glavnog puta, nema nikakve buke, apsolutno nema buke. Ovo je druga spavaća soba. Oko 5x5, znači 25 kvadrata ima samo ova jedna soba. Tišina, mir, zidovi debeli, brzo se zagreje, gas je ispred kuće, može se priključiti. Trenutno se koristi smederevac i ono što retko koja kuća ima, a da je funkcionalno kamin. Znači 90 kvadrata u Stepanovićevu, naša ekskluzivna prodaja. Ja sam Ljiljana Marković, master 021 nekretnine. Pozovite, nismo vam kupatilo predstavili. Znači veliko kupatilo sa ležećom kadom, sa prirodnom ventilacijom. Može da stane i tuš kabina, da se doda, ne mora se ni renovirati kupatilo, a prostor za toalet je zaseban. Znači ima vrata, odvojen je WC i ovde se nalaze vrata koje povezuju ovu srednju sobu koju sam vam prikazala. Ljiljana Marković, master 021 nekretnine, telefon 064 6432 338. Stepanovićevo, u samom centru ovog lepog malog gradića, do kog se iz Novog Sada stiže autoputem i običnim putem, mesnim putem. Ima autobuski prevoz, kanalizacija, voda, gradska, jedino što treba da priključite gas, a svi putevi su sređeni, mesto je izuzetno uredno. Škola se nalazi odmah ovde preko puta, znači strogi centar, ambulanta, sve što vam treba na 2 minuta kad izađete iz dvorišta. 064 6432 338.